mnogo je bolje kada se sedne i razgovara se o problemu. Kada to dođe do suda, tu, kakav god ishod da bude, tu odnosi među ljudski više ne mogu biti nikada isti, što utiče kako na poslodavce, tako i na same zaposlene, tako da je, mislim da je stvarno veoma važno da se širom Srbije ljudi poznaju, prvenstveno i poslodavci i zaposleni, da treba da se obrate agenciji u slučaju da dođe do nekog spora. Da li ste zadovoljni prilikom realizacije ovog mirnog rešavanja sporova? Pa mislite do sada, uopšte, kao predstavnik Unije poslodavaca, da li ste zadovoljni? Pa mogu da kažem da jesam, baš nakon ovih radionica, to će zamjenik direktora Agencije statistički bolje obrazložiti od mene, dosta se i poslodavaca i zaposlenih obraća agenciji, znači dosta njih nije ni čulo za agenciju, niti za taj način rješavanja mirnog spora, ga čulo, ali nije do detalja informisano kako to funkcioniše, tako da u principu svakako da jesmo, naši članovi jesu, i to se mnogo brzo se to reši i na kraju svi budu zadovoljni.